Все? Да. Алло? Je li to stan predsjednika vlade? Dajte mi predsjednika vlade. Čkalja ga zove. Zdravo, Mitja. Kako si vi, Mitja? Žuriš? Svi mi nekud žurimo. Gde žuriš? Na pijacu žuriš. Mitja, ponovi, molim te, nisam te dobro čuo. Stabilizovale se cene jajima. Ma nemoj. Bravo. Čestitam i tebi i tvojim momcima iz vlade. Šta kažeš? Ne vjeruješ u te priče? Ne razumem, Mitija. Je li pa gde si to čuo? U tramvaj. Kumim te Bogom, pa što se voziš tramvaj? Pa da se voziš Mercedesom ništa ne bi čuo. Pa sigurno. I šta će sada radiš? Ne valja biti na tvojom mestu. Ne valja ni kad cene stoje, ni kad divljaju. Za vladu je najbolje kad je u padu. Ama ne vlada u padu, nego cene u padu. Pa da. Dobro, pa kome onda da Mitija da verujem? A? Nikome. Imaš pravo. Znaš kako je, narod priča što mu je milo, a tebi kao državniku ne priliči da budeš optimist. Narod voli kad mu je državnik zabrinut. Pa da bome. Nego nisam te zbog toga zvao. Slušaj, Mitija, jer ti mene gledaš na televiziji? Gledaš. Gledaš, a ne vidiš. Kako? Mrda ti slika. Nije ti stabilna. Bre, Mitija, što je tebe poteralo od prošle godine? Pa nabavi stabilizator, čoveče, da ne drma. A, ne vredi fina regulacija kad je napon slab. Jeli, jer ti slika ide na gore ili na dole? Mešano. Ne možeš ni dido uvatiš. Pa znam kako ti. Ni televizijski ekran ne može da stabilizuješ, a kamoli jaja na pijaci. Aj, zdravo. E, Mitija, i pozdravi mi sve po sivu. Zdravo. Jo, 90. Dva. Alo, sup. Ja sam Čkalje ovdje. Živ sam, valjda. Čim mrdam, pa da bome. Pa šta ćeš? Čovjek pođe na posao, pa mu padne saksija na glavu, što ne može jedan siljeđe da mu pade na grudi. Pa ovo je džungla, ovaj, hoću da kažem, Velegrad. Imamo petlju, imamo automobil, imamo droge, imamo i siljeđi. Nego daj da mi tog momka, molim te, što mi izudara da ga priupitam nešto. Nije tu. Pa znam da ga ne držiš u šlajpiku. Dovedi ga iz tamnice. Kako? Pustio si ga. Kad pre, pobogu, brate. Šta kažeš? Ko je iscrplja? A, iscrpeo si zakonsku mogućnost da ga duže zadržiš. Jeli, a da me načisto ubio, onda bi ga zadržio celu noć. Aha. Šta kažeš? Šta da pričeka? Vratio se siledžija, što? A, zaboravio cigare, pa došao po svoju imovinu. Ej, supovac, daj mi ga, molim te, malo na telefon da porazgovaramo ovako na distanci. Daj mi ga. Gledaj vama. Zdravo, momak. Kako se zoveš? Njonja. Lepo ime. Živ sam. Ma to tebe milicija plaši. Ma nije mi ništa. Pa jednom sam morao da promenim te zube. Jel kod tebe, jel kod socijalnog. Kod tebe to ide brže, preko reda, da bome. Ama šta mi se izvinjavaš, molim te? Pa otkud si u onom mraku mogao da znaš koga tabaš? Pa da, što opština ne osvetli ulice, pa da imaš jasniju situaciju. Nego, jeli, momak, ovi u supu, jesu li bili grubi prema tebi? A? Ma nemoj, oće to oni, oće. Ili, a nisi valjda ti nekog, mislim, raspalio? Nisi lutko moja pametna. Policiju treba tući u kafani, na igralištu, a tamo gdje ih je više, treba se držati zakon. Pa ako ti neće da se pozoveš na zakon, pa neću valjda ja. Pa zakon je humanizovan zbog tvoje mladosti, a ne zbog mojih zuba. Znaš da nam svet zavidi, majke mi? Kaže, ala ste vi doterali kad nekom računate prvo silovanje kao pogrešno parkiranje. Ma ne boj se ti, njonjo, ništa. Ma može milicija tebi pljune pod prozor.
Ma spavaj ti mirno i osjećaj se kao da si delio mimoze u Herceg Novom, a ne pesnice u Beogradu. Aj, zdravo. Ja mi to tako. Ja njega jurim ovde. Ma što me za... Ne. Alo, Miljane, daj mi Maderu. Molim? To je restoran Madera. Pa dobro, svejedno. Alo, Madera, daj mi Miljana. Zdravo. Kome ti zdravo? Ma da te pogledam neću. Kako, zašto? Zašto se ne javljaš, kumim te Bogom, nego sam kuburiš? A, ne vredi ti da se izvinjavaš. Nismo doterali dotle da ja tebe jurim, nego ti mene. Tebi trebaju bodovi. Dobro. Ajde, oprošteno ti je sad. Ali pazi, pamet u glavu. Pazi ovako. Slušaj, Miljane, uzmi salvet i zapisuj. Pronašao sam ti krilo s kojim možeš da rešiš sve. I prvenstvo i kup. Ma šta ti priča, Miljane? Ma futbalerčina. Kako se zove? Zove se ovaj... A, Zavrzanović, jes, Zavrzanović. Otac Zavrzan, a on Zavrzanko Zavrzanović. I Zavrzan. Jest. Pa igro je fuzbol, igro je. Pa igro je za Globoder. Jeste, pa za Šiljigovac, pa za Pakašnicu. Pa da. Pa... Nisi čuo za njega? E, pa mrdni malo Miljan iz Madere, pa da čuješ. Pa sad, kako ti kažem, perspektivan je. Jeste. E sad, što se tiče godina, ja mislim da ima oko 45. Kako star? U 45. star. Bože, to tek sad čujem. Pa što mora trči? Nek trče drugi. Pa da. On i ne može da trči. Ramlje na levu nogu od neodleženog meniskosa. Jeste. Pa ne mora, pa neka on bude smirivač, Miljane. Pa za Boga, pa mora da imaš nekog ozbiljnog u timu. Pa razume se. A? Interesuje te kad možda ga vidiš? Pa sad ovaj, kako ti kažem, naš juče dobio unuče, malo Zavrzanče, pa se sad deda veseli. Kako koji deda? Pa taj brate što ti ga preporučujem. Zavrzanče to otac. Zavrzan, Zavrzanović i Zavrzana. Ama ne brini, ma čim se prvi put otrezi, dovešu ti ga. Pa da bome. Aj, zdravo. E, pozdravi mi, momke. Miljane, čekaj, izvini, molim te. Našao sam đaj devojku u Davaču. Odlična prilika. Kakva je? Pa ovi pre mene kažu da je dobra. Da li će da mu se dopadne? Što ajmo, njemu se dopada kad se meni dopada. Pa da. Ma tu stvar mora da rešimo. Pa sigurno. Ama nema, Miljane, na čemu, molim te. Pa moram da brinem, brate. Ako vas samo dva dana ne drvnem telefonom, vi delite bodove ko obaveznice za prugu Beograd-Bar. Da, aj zdravo. Pet. Alo? Šta, Branka Pešić? Daj mi Branka. Škalja ga zove. Šta radi? Spava. Kako spava? Na leđima. Svašta. Predsjednik opštine pa spava. Ej, slušaj, curo, probudi ga odmah. Ma ne, ne gori ništa. Kaži, zove ga Škalja. Jeste. Oj, svi su, ko moj Bane nisu. Zdravo, Bane. Vidim pajkiš. Blago tebi. Dunav ti žubori ispod jastuke. Pitaj Stojadina šta njemu žubori. Ne znaš Stojadina? E, moj ban, to je jedan grešnik što stanuje na Mostaru ispod tvoje petlje. Kako šta mu je? Spetljao si mu petlju ispod duva, čoveče. Zamisli kad bi svakom Jugoslovenu smestio po jednu petlju ispod duva. Ama ne ide, Bane. Ama šta vredi sada mi se izvinjavaš kad je sve gotovo? Bane, trebalo je ranije da misliš. Nemoj sad tu da mi petljaš. Znam ja vas, političare. E pa stegni petlju pa ispetljaj neki stan za čoveka. Kad si imao petlju da napraviš petlju, raspetljaj tu stvar kako znaš. Da bome.
U redu, dobro. I javi mi sutra da vidim šta si uradio. Aj, zdravo, Bane.